Verovatno da je i jedno i drugo u pitanju. Moje neko lično mišljenje je kad bi ljudska svest bila mnogo humanija, mnogo srdačnija, sa mnogo više empatije, otvorenosti, sa mnogo više ljubavi, da bi u tako jednoj strukturi sigurno se pojavio ili bi se manifestovao na neki način pod uticajem kolektivne misli, želje, dobrih emocija i svega ostalog, da ne bi mogao da se pojavi neko ko bi tu jednostavno bio u potpunosti destruktivan. Međutim, kolektivna svest ljudi je takva, a opet neko je to, ne da pokuša, vidimo da uspeva, da tu kolektivnu svest spusti na što niže nivoe. I ako bi u ideji negde uspeli da na kolektivnom planu spuste svest na nivo straha, na nivo neke pohlepe, različitih perverzija, konflikta, sukoba, nemanja empatije, znači ako bi se ta svest do te mere spustila u te neke niže energije, onda bi lako bilo i postaviti ljude koji će takvim ljudima da upravljaju. Tako da mislim da je i jedna i druga stvar u pitanju, ali ako bi trebali da okrivimo, da neko krivimo ili ne, ali da kažemo da neku krivicu možda nosi, moje mišljenje je da to prenose ljudi nego ti koji su došli da to urade. Zašto? Zato što ljudi pristaju na te stvari, ljudi nasedaju, ljudi nekako prihvataju i to do te mere tako snažno brane te neke ideje koje ne znaju da su protiv njih. Imali smo prilike u poslednjih nekoliko godina da vidimo takve stvari. Ljudi su branili neke stvari koje su bukvalno bile namenjene da ih stave u neki oblik ropstva, zavisnosti i tako dalje. Tako da mislim da oni koji to rade imaju neku svoju ulogu. Imaju ulogu na neki način da sprovedu to neko zlo, kako da ga nazovemo, jer je to njihova uloga. Ovaj svet i nije rajska planeta, on je nije ni namenjen nekom savršenom uživanju, skladu, harmoniji. Mi smo u trećoj dimenziji i tu nije sad namenjeno da mi uživamo do te mere kao što se to opisuje u recimo vedskoj kulturi, nekim višim planetama kao što je Satya Loka, Brahma Loka. To su, da kažem, planete u višim stanjima sveta.